Zdravo svima! Tema današnjeg videa su noviteti vredni pažnje, odnosno neke stvari čak i nisu noviteti, ali proizvodi koji su vredni pažnje, budući da se ja vraćam tek od 16. i da me neće biti da snimam neko vreme, poželjala sam podelim ovo sa vama ukoliko ste u procesu odabira nekih stvari koje biste kupili za sebe ili vam je potreban neki savjet. Neću puno dužiti, krećem od nege. Na prvo mesto tu su Nivea micelarne maramice koje sam pominjala u prethodnom vlogu i koje imam bukvalno svuda trenutno, uključujući u torbi za put gde krećem za 45 minuta, odnosno za 45 minuta treba sam na aerodromu. Takođe, pored tih maramica koje su stvarno sjajne kada u žurbi skidate šminku, kada vam je potrebno da zaista uklonite i šminku i prljavštinu, a da zbog te žurbe ne ugrozite kožu ni na jedan način, dakle prosto uklonite maramicama, ja volim da umijem kožu nakon toga, neko je čak ni ne umiva, i nanesete kremicu. Međutim, budući da mi je puno devojaka pisalo da isprobam micelarnu vodu, ja sam je isprobala, u pitanju je micelarna voda za osetljivu kožu i ja nekada u prošlosti sam imala ne tako lepo iskustvo sa micelarnim vodama i prestala sam da ih koristim i onda mi je jedna devojka napisala da je razlog tome što ne umem da koristim micelarnu vodu na ispravan način. Te mi je objasnila da se micelarna voda koristi tako što se sipa količina na tufer, pređe se preko čitavog lica, puste se te micele da odreaguju i da pokupe tu prljavštinu, pigmente od šminke i tako dalje i nakon toga se pređe još jednom tuferom i tada se koža mehanički ne iritira, jer zapravo ono što je meni iritiralo kožu jeste taj hiljadu puta kada prođem tuferom po licu. Od kad sam počela to da primenjujem, zaista je velika razlika i sada sam uzela ovu Niveinu micelarnu vodu baš za osetljivu kožu, jer moja koža jeste dosta osetljiva i jako mi prija, čak mi ne smeta ni na ovom delu oko očiju i pripremila sam za vas jedan trik kako da napravite onaj cat eye look uz pomoć micelarne vode, zato što mislim da su one idealne za čišćenje svega onoga što nam padne ispod senki i podelit ću sa vama na Insta storiju to uskoro. Treća stvar jeste ovaj Kerastase Fusio Dose. Ja neću puno pričati o njemu sada, pošto sam vam pokazala kako izgleda salonski tretman, pogledajte u prethodnom vlogu, pokazat ću vam u večernjim rutinama kako izgleda kada ga koristite kod kuće. Reći ću vam samo da je u pitanju dvokomponentni tretman koji targetira dva problema sa kosom, uslovno rečeno, tako da dve stvari radi i bukvalno onako se osjećate kao da ste u nekoj laboratoriji, zato što su takve dve ampulica i jedna mala, ovako ću vam sad pokazati kako izgleda ovaj dozer unutra u koji sipate tu ampulicu, promućkate i zašrafite jedan deo koji ima prskalicu, poprskate po kosi, pustite da odstoji i isperete. Kosa zaista bude divna i mislim da je cijela ova nega nešto što me spašava od isušivanja kose, budući da ja stalno presujem, uvijam i svašta nešto radim što zahteva veliku toplotu. Kada je nega u pitanju, naredna dva proizvoda koja su me potpuno oduševila, pominjala sam ih, u pitanju je Frank Body iz Sephore peeling za usne i ovo je jedna od divnijih stvari koje sam probala u poslednje vreme, zaista lepo ukloni sve mrtve ćelije, posebno ukoliko redovno koristite mat karmine, koji znaju da jako isuše kožu usana. Na drugom mestu, kada su usne u pitanju, tu je ovaj Nikelov lip, odnosno kao neka vrsta lip balzama, koji je stvarno divan, lepo hidrira usne, neguje ih i nije mnogo težak. Međutim, jedna varijanta koja jeste malo teža, ali zaista ih regeneriše bukvalno tokom noći, jeste ovaj Lano Lips za usne iz Sephore. Onako je jako gust, teško se istiskuje iz pakovanja, a kamoli razmazuje, ali na usnama bukvalno onako oporavlja svaku pukotinicu koja nastane od mat karmina, od onoga kada ližete usne napolju, kada je hladno i zaista je proizvod onako vredan pažnje. Još jedna stvar iz nege koja je vredna pažnje jeste ova Eucerinova Dermo Pure kao korektor stik, koji u sebi ima ne samo boju kojom prekrivate svaku promenu na licu, nego i neke sastojke koji pomažu za lečenje
svih promjena akni, bubuljica i tako dalje. Ja sam ovo dobila od Eucerina kada su predstavljali Dermopure liniju i ja ću vam pričati vrlo verovatno više o tome, ali ovo je nešto što me potpuno oduševilo. Može se koristiti pre nanošenja tečnog pudera, tako da zapravo zaštitite tu promjenu koja se desila na koži u vidu bubuljice ili akne, ili ukoliko imate neku ranicu, i onda tek nakon toga da nanesete tečni puder. Zaista umiri i jako lepo prekriva jer se adaptira uz ten. Kada je šminka u pitanju, proizvod koji sam puno puta pominjala je ova The One paleta od Oriflame-a. Puno vas mi je pitalo da li je to kao neka paleta, ne mogu više da se setim koja, ne znam, nisam tu paletu probala. Ono što moram da kažem jeste da je prednost ove palete što uopšte nije narandžast ovaj bronzer, jako se lepo uklapa u ten. Rumenilo je zaista divno, sveže, ružičasto, nije mnogo napadno. Oba proizvoda možete jako dozirati, dakle možete ih naneti blago i dosta jače. I highlighter je onako neka boja koja je između bež i ružičaste, tako da mislim da velikom broju osoba pristaje. Tu su i dva mat karmina, koja su najlaganija dva mat karmina koje sam isprobala, pored ono Kat Von D Lolite koja mi spada u omiljene. U pitanju je Melted Matte od Sephore, i odnosno Melted Matte od Too Faced-a, i ova nijansa je Gingerbread. Mislim da je idealna za ove praznike sada jer je neka narandžasto crvenkasta, ali ne utiče na žutoću zuba. I ova Sephorina klasična crvena koja je označena brojem 1, tako da pretpostavljam da je to nijansa, ali ova dva proizvoda su zaista lagana, ne krune se, ne osjećate ih na usnama i osjećate se bukvalno predivno dok ih nosite. Još jedna stvar od šminke koja me na prvo probanje potpuno oduševila, u pitanju je Max Factor Brow Shaper, i ovo je olovka za obrve koja je tako tanušna da bukvalno omogućava ono precizno nanošenje, ali je isto tako jako lepo razmaziva, tako da možete popuniti čitave obrve. Ja je sada imam na sebi. Koristim dve nijanse, jedna je blond, to je ova ovdje koju sada ostavljam pošto idem na put i malkice ću pocrneti, treba će mi tamnija, a druga je neka tamnija, objavit ću vam na Insta storiju u nekom momentu dok budem bila tamo, tako da ispratite, vidjet ćete koja je boja. Pronađite svoju nijansu jer bukvalno je savršena, i ono što mi se dopada jeste što ima i ovaj fini češljić koji sad ne mogu da otvorim, da onako dok nanosite lepo iščešljate obrve. Zaista je prirodna, ne ostavlja onu boju na obrvama koja deluje neprirodno na suncu, nego se zaista jako lepo stapa. To je to što se tiče šminke. Imam još dve, tri stvari. Jedna su ove minđušice iz H&M-a koje su predivne, i kad god me pitate koje su mi minđuše, uglavnom su H&M jer ja jako volim njihov nakit. Zatim, jedna stvar koju sam objavila već na Insta storiju, u pitanju je ova torba koja, kao što vidite, ima zlatni lančić i na gornjem delu ima kao dve pregrade, sa dve odvojene strane se otvara, što je meni jako zgodno jer mogu da ubacim s jedne strane planer, dokumenta i sve one stvari koje mi trebaju, da kažem, poslovno, s druge strane šminku i sve neke detalje koje mi trebaju kada poželim da se dodatno ulepšam ili nešto uradim u toku dana. Jako je zgodna, nisu kožne, ali izgledaju jako, jako kvalitetno, ima ih u 1001 varijanti i boji. Ja imam i ovu i teget, ono što sam postavila pitanje na Instagramu, zaista su divne. Imam već inače iz te prodavnice jednu zelenu koju nikad nisam nosila jer je vrlo upečatljiva. Snimit ću vam je u jednom trenutku, ali sad ću u prazničnoj sezoni sigurno da je nosim češće. Odnosno prvi put, pa onda češće. U svakom slučaju, torbice su zaista privlačne cene, lepo izgledaju, jako su praktične, ima ih raznih, bukvalno, i to je torbica Shop, ako se ne varam se zove, u tržnom centru Ušće, imaju onako štand, ima ih i na Instagramu, ja ću probati da vam ostavim link ispod. Još jedna stvar koju nisam skinula prethodnih nedelja, to su ovi duksići. I ti duksići su brand Ane Mihajlovski, voditeljke naše poznate. Imaju toliko prelepe natpise, be happy, be bright, be you, i tako neke lepe, onako interesantne, inspirativne stvari koje pišu na njima. Pamučni su, predivni, toliko su udobni, i od kad sam ih kupila ja ih bukvalno non stop nosim, i ljudi su već počeli mi se smeju i pitaju da li se preslačim.
To bi bilo to što se tiče noviteta, neću puno više dužiti, moram da idem na aerodrom, pozdravljam vas, ljubim vas, ovo su neki divni proizvodi koji su meni zapali za oko, iako tražite poklon za nekoga ili za sebe, mislim da mogu da budu jako dobar izbor. Pišite mi ispod šta biste o tema naredno volili da čujete i čim se vratim sa puta objavljujem vlog, a onda nakon toga i sve ostalo, neke zanimljive teme pred novu godinu koje će nam pomoći da u narednu godinu uđemo puni samopouzdanja i organizovaniji nego prethodne godine. Pozdrav i želim vam divan dan. Ćao!